Pre svega se zahvalim na dobrodošlici, a posle ovih klubova, sve što ste nabrojali i tako dalje, dolazak u Laktaše i moji ciljevi negde su se poklopili sa ciljevima uprave i Goke, neke planove, pre svega kratkoročne za ovaj kraj sezone, obzirom da je sezona podmakla. Dosta smo definisali i na osnovu toga smo se lako dogovorili. Ja, odnosno Partizan, pre svega je više od prijateljskog i bratskog kluba sa Igokijom, tako da jako dobro poznajem ljude i koji su prethodnih sezona bili direktno vezani za teren, a i ljude koji su u upravi i vodili ovaj klub i koji su od njega u krajnjem slučaju napravili jednog stabilnog abaligaša. Rad, pre svega rad, ja to jedino što mogu da obećam, ostalo ne obećam. Opet moram da napomenem da je, neću ja kažem da je delikatna situacija, ali delikatan je trenutak, stvarno. Broj utakmica koji je ostao nije broj u kome bi mogli da pravimo kalkulacije, greške, tako da, a opet ne mogu da garantujem ništa, sem ozbiljnog rada i da će momci u narednom periodu, nadam se, biti daleko bolji nego što su bili. Ako to bude dovoljno da se napravi iskorak ili dva ili čak tri unapred, ja bih bio prezadovoljan. U svakom slučaju moramo da radimo i da se koncentrišemo na te utakmice, odnosno izazove koje nas čekaju, pre svega mislim i na kraj ABA ligija i po najviše na BH ligu. Probleme vidim svuda, a moć u kolektivu. I možete li nam kratko najaviti utakmicu protiv vašeg prijatelja, evo sad vam dolazi Krka? Pa mislim da mogu da najavim utakmicu, ali pre svega mi moramo da se koncentrišemo pre svega na nas. A o Krki je sad nešto suvišno pričati, također jedan standardni ABA ligaš sa Džikićem na čelu, ekipa koja ima tu neku bazu igrača koju ne menja i na koje se oslanja već dugi niz godina, to je negde i ekipa koja ima skladno podeljene uloge ili otprilike skladno sastavljena između jednog podobrog iskustva, čak i euroligaškog, šampionskog, eurotitula i tako dalje, i jako perspektivnih mladih igrača. Da, jedino poznajem Široki. Iskren da budem, ali ću se truditi stvarno i to mi je i posao da u narednom periodu brzo potezno upoznam ostatak i da budemo sasvim spremni kako ja, tako i ekipa za tu Ligu BH.